Pored genetike, pola i starosti na koje nije moguće uticati na nastanak kardiovaskularnih bolesti, utiču i faktori rizika koji su preventibilnog karaktera, poput gojaznosti, dijabetesa, visokog krvnog pritiska i upotrebe duvanskih proizvoda. Upravo ti faktori rizika bili su u fokusu akcije koja je organizovana na gradskom trgu. Mi smo danas ovde zapravo da najviše pričamo o tome na šta možemo da utičemo. Znači da utičemo na prevenciju pušenja, da utičemo na adekvatno lečenje hipertenzije, da utičemo na to da pacijenti redovno kontrolišu svoj lipidni status i svoj glikemijski status. U poslednjih 8 meseci na polju kardiologije u opštoj bolnici napravljen je veliki pomak. Liste čekanja za holter EKG su ukinute, dok se na holter arterijskog pritiska čeka do mesec dana. Ipak, najveći napredak je početak probnog rada angiosale, što bi trebalo prema rečima direktora opšte bolnice, doktora Slobodana Puškara, da do kraja godine omogući zbrinjavanje pacijenata sa akutnim infarktom srca. Sala je, da kažemo sada, u probnom radu. Radi se o Siemensovom aparatu poslednje generacije. Ekipa je utrenirana. Prve procedure su protekle bez ikakvih komplikacija. Ugrađeni su prvi stentovi. U Kamenicu su upućeni na dodatnu dijagnostiku i dodatne procedure. Pacijenti izuzetno kompleksni, što pokazuje potrebu za postojanjem takve dijagnostike i postojanje angiosale u Subotici. Nadamo se da ćemo u sledećem periodu, do kraja godine, uspeti da u Subotici zbrinjavamo i akutne infarkte miokarda, što bi dodatno dovelo do smanjenja smrtnosti od kardiovaskularnih bolesti i infarkta kao najteže manifestacije kardiovaskularnih bolesti. Ja vrlo sam ponosan na celu priču naše ustanove. Znači, dobili smo salu koja je sigurno, ja sam bio dosta sala, znači u Srbiji od kliničkog centra Dedinja, Instituta za kardiovaskularne bolesti u Kamenici. Naša sala, ja mogu potpuno odgovorno kažem, je možda jedna od najboljih sala u Srbiji trenutno, zato što je najnovija i najsavremenija. Imamo fenomenalne uslove za rad. Vidjet ćete, to možda bolje možda kaže direktor o celoj toj priči. Tako da zaista građani treba budu ponosni, imaju zaista jednu od najboljih sala u Srbiji. Sa udelom od oko 55% kardiovaskularne bolesti su prvi uzrok smrtnosti, upozoravaju lekari.